Vladana, dobar dan. Dobar dan. Obično u ovakvim situacijama kad se dolazi u neke zdravstvene ustanove, ovo dobar dan, mi nekako zvuči uvek uslovno. Ajde da pitam, kako je krenuo ovaj dan? Je li dobar ovaj jutro? Sad je 9:15. Pa baš i nije. Znači, dva pada su već bile u kućnim uslovima, ali su dvoje već ovaj pali, najverovatnije zbog visoke temperature. Tako da, evo, tri intervencije smo imali, od toga dva pada. Dva? Dva pada. Znači, u kućnim uslovima pad sa stepeništa. A ovako, ajde kad govorimo o padu u gradu, s obzirom na ove visoke temperature, je li bilo takvih incidenata? Na početku meseca, kad je došlo do naglog skoka višine temperature, onda je bilo da se adaptiraju i ljudi na visoku temperaturu i način ponašanja. Jer bio je period kad je bilo dosta niskih temperature i svakodnevni izlazak. A sada, kad su krenule visoke temperature, naročito od 10 do 18 sati, ne bi trebao niko da... Evo je ekipa upravo dolazi. Da, sa intervencijom. E, ti pozivi su različiti, ima ih iz nekih udaljenih sela, ima odavde iz grada. Sve to predstavlja na neki način i, pretpostavljam, vama i tehnički i kadrovski problem. Pre svega tehnički problem mi imamo u dve ekipe u smeni. Tako da, kad bude poziv tih udaljenih sela, jedna ekipa odlazi, druga ostaje za grad. Nekada i po dva sata, znači celu Pirotsku opštinu sagledava samo jedna ekipa, dok je druga, na primjer, otišla u Dojkici, Jelovicu ili udaljena mesta. Ovo je jedna ekipa. Koliko takvih operativnih ekipa ima, ajde da tako kažem, u radnom vremenu od... Dve. Samo dve? Dve. Znači oni su jedna ekipa, lekar, tehničar, vozač, ja, vozač i tehničar smo druga ekipa, imamo glavnog tehničara. A sad, hipotetički, šta ako, recimo, stigne poziv, a vi ste jedna u Brlogu, a druga u Resovcima, a stigne neki hitan poziv? Tu vodimo računa i moramo prodrobno da ispitamo pacijenta. Pravite trijaže? Apsolutno trijaže, jer ne mogu dve ekipe da napuste teritoriju grada. Uvek jedna ekipa mora da bude tu na teritoriji grada, jer u slučaju da se desi udes u samom centru ili bilo koji događaj u gradu ili bližoj okolini, mora da imamo jednu ekipu. Ova druga odlazi na osnovu redova hitnosti. Pa ako, na primer, Resavci i Brlog su na istom mestu, onda će ta jedna ekipa... Hoćete mi kažete sad da odemo do njih, sad se vratile. Šta one sad rade... Pošto se vrate. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Pošto se vrate sa terena, oni kućna poseda koja se evidentira na ovom pozivu za hitnu pomoć, mora da se evidentira u protokol pacijenata i u protokol tehničara, odnosno u protokol usluga i na kraju mora elektronski da se evidentira. Ekipa ima vozača, tehničara i lekara. Lekara i tehničara. Da. Doktor kao tehničara. Smem doktorku da pitam? Kako je bila ova sad poseta? Naravno, nećemo o imenu, nećemo o nekim detaljima, ali kakve su posete, te intervencije hitne sad u poslednje vreme? Različite, nema? Pa različite, zavisi od reda hitnosti. Sad je trenutno bio asmatičar, gušenja i tako. Doktorka, zato sam i pitao, ako je recimo... Nešto teže. Jeste vi kompletno tehnički opremljeni za sve? Jesu. Za reanimaciju, za politraumu, za udes, za zades, za skotine. Sve imate. Imamo sve što... Ide neka priča, neću je sad, ali sam je odavde dobio, da imate veliki broj vozila koja nisu u ovom trenutku operativna. Za koliko vozila koristite? To je nečetačno. Trenutno dva vozila su na popravci, ali se to u hodu popravlja kako koje vozilo se pokvari, tako. A sad trenutno 10 vozila su nam na raspolaganju. Ja obilazim sela, ako pratite. Obilazim sela i vidim koliko su uslovi tamo za život teški, ali koliko se i teško stiže do tih sela. Pretpostavljam da vam je i to problem.
Mi se trudimo da znači maksimalno brzo stignemo, ali pri tome moramo da vodimo račun i o bezbednosti naše ekipe. Znači na svetskom nivou, evropskom, pa i u Srbiji, pre svega o bezbednosti ekipe. Jer ako se nama nešto desi, niti ko može nama da ukaže pomoć, niti pomoć tom pacijentu. Tako da mora da se prilagodi i vožnja uslovima puta. Nekad ako malo i pacijentu se čini da zakasnimo, to je zbog uslova puta, da. Uslova saobraćaja. Ovi ljudi ovde što sede rade u otežanim uslovima, stalno su pod stresom, telefon će da zazvoni, da li je tri noću ili ne znam kad, ili u ovom vremenu kad su temperature tamo gde je, evo sad je došao neko pretpostavljam. Da. Dakle, kako se oni životno, profesionalno sagledavaju? Evo, ja radim u hitnoj pomoći 23 godine. I vremenom se čovjek adaptira na te uslove, pokušava da kompenzuje svako na različite načine. I posle 23 godine nije sve jedno kad se dobije prvi red hitnosti, nije sve jedno kad se izađe na ude sa velikim brojem povređenih, naročito ako su u pitanju deca. Ali smo obučeni da to odradimo profesionalno, posle povratka sa terena ili događaja u ambulanti, nekih pola sata imamo odmor da možemo da to koliko toliko obradimo. Mi imamo sličan posao, spavamo na jedno uvo, da tako kažem, reagujemo u različitim uslovima i tako dalje. Sve to je stresno i sve to utiče na zdravlje. Da li vi imate neki beneficirani radni staž? Da, imamo beneficirani radni staž, vozači i tehničari na godinu dana dva meseca, mi imamo tri meseca, imamo periodične preglede, znači svake godine imamo ove sistematske preglede jer radimo u službi sa skraćenim radnim vremenom i u otežanim uslovima. Doktorka, pretpostavljam da postoji ona sistematizacija, da postoji plan koliko zaposlenih hitna pomoć mora da ima, koliko lekara, koliko tehničara, koliko vozača i tako dalje. Gde ste vi u ovom trenutku? Uzaknuli ste malo. Ne, nama u prilog ne ide smanjenje broja stanovnika na teritoriji opštine. Tako je to. Jer na 6000 stanovnika ide jedna ekipa, a pod jednom ekipom se u stvari podrazumeva jedan vozač, jedan lekar i jedan ipotehničar. Je li to malo mnogo na 6000 ljudi jedna ekipa? Znate kako, to je ukupan broj zaposlenih u hitnoj. Tako da, na 50.099 stanovnika prema najnovijem popisu, nama sleduju 9 kompletnih ekipa. S 9 kompletnih ekipa, znači 9 zaposlenih, znači 9 vozača, 9 lekara. Koje su spremne da... Ne svakog trenutka, nego toliko je zaposlenih. Dobro. I sa tim brojem treba da se 24 časa obezbedi kontinuirana medicinska zaštita sa 2 ekipe u smeni. Znači imate 9 lekara zaposlenih u hitnoj i oni trebaju na 35-časovno radno vreme sa 40 dana godišnjeg odmora da se organizuje, da rade 2 ekipe u smeni. Kad se to stavi na papir, to ne može. Tako da trenutno... To je lepo, ali nemoguće. Nemoguće, znači s 9. Tako da trenutno imamo razumevanje od strane direktorke Doma zdravlja Suzane Stanković, pa smo mi 11 lekara. Sa 11 lekara, 11 vozača i 19 tehničara to možemo da... Ovde radi 11 lekara? Tako je. Prosto neverovatno. Dakle, dobro smo pokriveni. Prema statistici koje ministarstvo daje, mi smo dobro pokriveni, ali znači to od tih 11 lekara, kad uzmete da 40 dana godišnjeg odmora, stalno je odsutan jedan i po lekar. Nekad jedan, nekad dva na odmoru. Sve su to specijalizanti? Ne, polovina su specijalisti urgentne medicine, polovina su lekari opšte prakse koji čekaju specijalizaciju. Dobro, recite mi, recimo, vi imate pravo na... Kako se radi po smenama? Prva smena, pa ne znam... Radimo 12 sati, dnevnu smenu, pa smo 20... Radimo sutra uveče, znači 12, 24,
12, 48 ili 72 sati. Radite znači, 12 sata, odmarate 24? Tako je, pa dođemo u noćnu, radimo 12 sati, pa odmaramo ili 48 sati ili 72 sata. To po propisima? Po propisima je, znači, po ovaj zakonu o radu u zdravstvenim ustanovama, nama sleduje, znači, 35-časovna radna nedelja. Pri tome, u zavisnosti od toga kako poslodavac može da organizuje kontinuirano zdravstvenu zaštitu, bitno je da posle dnevne smene imamo 12 sati odmora, minimum 12 sati, i posle noćne smene minimum 24 časa. E sad, vi imate hronične bolesnike koje znate, koje zovu i tako dalje, ali imate i one druge koji u datom trenutku se nešto dogodi. Kako reagujete? U smislu, to je drugo, i treće na terenu. Sve to kad sakupimo, jul mesec je bio izuzetno izazovan. Bilo je kiša, evo noća se nevreme, nekome padne drvo na glavu i tako dalje. A ima i oni koji u gradu ne mogu da izdrže. Kako je jul mesec, što se tiče gledano odavde kroz ove knjige ovde? Pa od 50 do 60 pacijenata za 24 časa, polovina od toga su kućne posete. Onako kako mi reagujemo, kad pozvoni telefon, javlja se dispečer, to je znači edukovana sestra koja radi minimum 10 godina u hitnoj pomoći. I ono što je bitno i pacijentima, odnosno sugrađanima, da adekvatno odgovaraju na postavljena pitanja. Ne pitamo mi iz hira ta pitanja, nego postoje protokol i zbog čega. Zato što radimo trijažu. Ako se u isto vreme jave pet pacijenta, mi trebamo da odemo kod onog kome je pomoć najpotrebnija. Otići ćemo mi kod onog petog, ali, na primjer, neka stanja hronična, pa pogoršanje hronične bolesti, može i pola sata da sačeka. A urgentno stanje gde je potrebna reanimacija, kolapsno stanje, mi moramo odmah u datom trenutku, u jednom minutu. Ne daj Bože, daleko bilo saobraćene nesreće. Tako je. I negde vreme stizanja je od 8 do 11 minuta na prvi red hitnosti. S tim što kad ste pacijent u uslovima stresa, pa i lično svom iskustvu, kad čekate hitnu pomoć, vama se čini da to mnogo duže traje od realnog vremena. Tako, ljudima se teško može da udovolji sve. Skoro sam imao primer, jedan moj prijatelj je trebalo da bude iz Niša prebačen. I ako vi, je li to treće vozilo operativno ili iz ovog sastava od dva? Nije, ovako. Hitna pomoć se sastoji iz, znači, ekipa hitne pomoći i sanitetskog transporta. Sanitetski transport rade pet vozača, s tim što i oni rade u turnusima, tako da su četiri operabilna svakodnevno. I mi smo... Vršimo taj sanitetski transport po nalogu lekara iz opšte bolnice Pirot, od Pirota prema ustanovama višeg ranga, odnosno na osnovu naloga RFZO Pirot od ustanova višeg ranga prema opštoj bolnici Pirot ili mestu stanovanja. Tako da mi samo na osnovu naloga izvršavamo taj sanitetski transport. I to je posebna grupa vozača koja se time bavi. Ide takođe priča da neće lekari u hitnu pomoć da rade, zarade, težina posla i tako dalje. Bilo bi neprimereno da vas pitam koju platu imate. Da li se u nekom rangu razlikuju vaše zarade u odnosu na neke druge, na lekare, recimo, opšte prakse, negde drugde, s obzirom da ste 24 sata pod stresom? Da li imate neke benefite, dodatke? Imamo veći koeficijent u startu. Osnovna plata je nešto malo veća za rad u hitnoj pomoći. Po sistematizaciji radnih mesta i koeficijentu, lekar u hitnoj pomoći, tehničar u hitnoj pomoći, kao i u kućnoj nezi zbog rada na terenu, imaju malo veći koeficijent u odnosu na lekara koji radi u opštoj praksi. Ako bi vam ponudili lično vam neko drugo radno mesto u zdravstvenom centru, jer bi ostavili hitnu pomoć? Pa ne bi, ja sam izabrala ovde, radim 23 godine i ne bi. Da.